Dobrodošli u Niš. Tačnije, nalazimo se u centru ovoga divnog grada koji se naziva Kazandžijsko Sokače. Možda i jedini očuvani deo stare niške čaršije. Uživao bi mnogo dugo u društvu Gosan Sremca, Gosan Kalčeva i Čape, naravno, ali krećemo u potragu za takmičarima. Pre toga pravila kviza. 2 runde, 3 vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Evo nas, dobri moji, u Nišu, što kažu most ljubavi. Nekad je ovdje tekla mala nišava, takozvana nišavica, pa je onda promenila tok. A koliko to nije tačno, pitaću mog narednog takmičara. Krećemo pod... Evo ga jedan gospodin, dobri. Dobri gospodine. Ja se izvinjam ako vas uznemiravam. Poštovanje, ja sam Uroš. Ja sam Blagoje. Drago mi, ja sam Blagoje. Pazite, ja radim jedan kviz. Zove se Štoperica. I meni je bilo mnogo drago ako bi vi bili moj sljedeći učesnik da se igramo. Imate nagradu 3.000 dinara zagarantovana kad pitamo posle pomagače. Onda druga runda, 6 pitanja, maksimalni iznos 15.000. Delujete mi, jeste puni znanja, pa malo da popričamo. Sve kipti. Sve kipti, puca. Sve kipti znaju. Pa to mi kažete. Taman sam se vratio sa odmora. Opa! Iako svojim 15.000, tačno to puni budžet. Taman se popuni budžet, odlično. Onda hoćemo tražimo pomagače, ja da vam objasnim usput pravila da se igramo kviza. Ajmo, dobri moji gospodine. Opa, zdravo. Idemo da se igramo. Vi ste moj takmičar, runda broj 1. Treba nam neko ko je ljuštio ranije krompir, ko zna da odljušti krompir, da nam pomogne. E sad, vidjet ćemo. Domaćica ili domaćin? Ili domaćica, domaćin, da li je mlađani, da li je stariji, vidjet ćemo, ali ako zna, on će da nam pomogne. Tako da treba nam odgovor na 3 lagana pitanja i posle vi ja idemo rundu broj 2 da provjerimo vaše znanje. Druže moj, može pomoć jedna, izvini na smetnji. Ništa, hvala. Hoćete vi da nam pomognete, dobri gospodine, poštovanje? O, čao, majstore, kako ide? Super. Opa, šta voziš? Dron. Opa, dron isto, kao ovaj što mi imamo. Jedan veliki vozač dron. Bravo, majstore. Mavika, DJI, četvorku. Svaka čast. Hoćete vi da nam pomognete? Samo me zanima, da li možda znate da odljuštite krompir? Sa onom alatkicom da. Može, s čim god, realno priznajem se. A zanima me samo, kaže, kako se zove alat koji se koristi da jakim udarcima zakucamo ekser? Šta mislite? Čekić. Pa, čekić, molim, lepo. Dronđio moja dobra, da ste mi živi i zdravi. Hvala vam puno na odgovoru. Sve najljepše, momci. Živjeli. Prijatno. Odlično. Evo, našli smo jednog pomagača, sad ćemo valjda i druge. Gde ste, face? Pa jeste dobri? Pa uživate. Idemo da vidimo, dobri moj gospodine, da nađemo još 2 pomagača i da odemo vi i ja u rundu broj 2. Ćao, hoćete vi da nam pomognete? Kratko pitanje jedno. Poštovanje, da ode gospodin u rundu broj 2? Ništa? Dobro. Hoćete vi, gospodine sugrađaninu, da pomognete? Da ode u rundu broj 2? Ne, ništa, dobro. Neće niko? Neće. Ne znamo šta, evo dama, možda će da nam pomogne, divna dama. Dobro, divna dama, izvinite na smetnji. Poštovanje. Evo, Učestvujem u kvizu. Pomažem ljudima. Tako je. Učestvujem u kvizu. Nama treba, stvarno, Tačno. poštovanje prijateljice, nama treba vaša pomoć ako može. Moja pomoć. Jeste, da ode gospodin u rundu broj 2. Treba nam 2 odgovora na 2 kratka mala pitanjca. Jao. Prvo samo da li znate da oljuštite krompir? Čekaj, ko ste vi? Ja sam Uroš, ovaj kviz, nije valjda da nikad niste gledali kviz Štoperica? Ne. Pa idemo već preko 100 emisija imamo. Pa niste došli na naš most, Pa vidite. jesmo, a gde smo sad? Evo sad na mostu. Evo, bili smo juče. ajde, znam čoveka žurim. Vaš, jer znate ljuštite krompir? Ja šta? Znate. I levom i desno. Bravo, znate koji praznik se proslavlja 28. juna? Čuveni? Da sad Vidovdan. Tako je, to, divni ste, hvala vam puno. Ovo je Pomogla naša kolege. niška pesnika. O, stvarno? Divno, sve najbolje. Svako dobro. Također, prijatno. Na provodu nešto. Hvala. Lepojkice, ću da nam pomogneš? Kratko pitanje, molim te. Brzinski, samo te pitam da li znaš da oljuštiš krompir? Realno znaš? A, ne znaš? Dobro, pazi ovo. Centrifugiranje je sastavni deo rada kog kućnog aparata? Centrifuga. Gde se pepere veš? Veš mašina, to je to, hvala ti, divna si, idemo dalje, uspeli smo! Na prepad je bio, ali smo uspeli, evo ga, yeah! 3 pomagača, 3 tačna odgovora. Mora agresivnost svaka čast. Mora agresivnost, majke mi, ali ako ne, nikad ne bi našli pomagače. Tako da mi smo završili sa prvom rundom i vi i ja idemo da provjerim vaše znanje u rundi broj 2. Može? Kako da ne? Dobrodošli, evo nas runda broj 2. Vetar duva, valjda neće da nas oduva, Gosan Blagoje. Malo olakšava, više da peče ovo sunce. Boga mi da ovo sunce nas je pržilo dok smo se mi prošetali od prve runde dovde. Evo sad malo vetrić, pirka.
Dobri smo, valjda, znanje, spremno. Sve smo Gde ćemo? pričali, vi rekao ste sve, znate Sve što znam. kažu. Vidjet ćemo ili na konju ili ispod konja. To, uvek je bolje na konju, uvek je bolje na konju. Idemo mi sad odmah na pitanje broj 1, a pre toga, publikume, pa dajte aplauz jedan veliki za našeg Gosen Blagoja. Podrška nego kako da uzme 15.000 dinđi. Evo ga. Pitanje broj 1 za Blagoja glasi. Kako nazivamo vrstu torbe koja je prevashodno namenjena za nošenje na ramenima? Vreme sad. Ranac. Ranac. Da li je to tačno? Šta mislite? Jeste. Tako je tačan odgovor. Ranac. Neko kaže ruksak. Ovo je najpoznatiji generalno školski ranac. Svi smo ga nosili. Tako je, Kad idem ja gore u planine, Mora, ranac i put pod noge. tako je. Molim lepo. Tačan odgovor, svaka čast, Gosen Blagoje. Restartujemo štopericu i idemo na pitanje broj 2. Može? može. Da li čitate? Pa, prilično sam Prilično. čitao, ali sad Dobro. imam neke druge preokupacije, Okej. tako da malo manje. Okej. Ali čitam u vezi ovog projekta koji radim. Aha, to je isto divno. Smete da kažete šta radite ili se to krije? Do sad sam imao 2 projekta. Jedan projekt je bio Svi mostovi Niša, gdje sam slikao i napravio izložbu To je divno. 170 mostova. Verujete da imam Ima Niš 170 170 mostova. Uspio sam sve da islikam. Svaka čast. Drugi projekt mi je bio, zajedno sam radio sa javnim preduzećem za vodovod, Svaka čast. izvori i izvorišta Niša. Aj, to je divno. Snimio sam negdje oko 150 izvora. U Nišu i okolini Niša, 150 Mislim, izvora. kad govorimo o Nišu, govorimo I o okolina, Nišu, naravno, jeste. 5 općina Okej. i 70 prigradskih i seoskih naselja. Eto, svaka vam čast. Divni Hvala. ste, čuvate što nama predstavljate da mi to lepo vidimo, sigurno. što pripremate za Jest, nas, tako da svaka čast. Istorija Ovo nas sam održala, tako čitao da... u zadnje vrijeme, više Bravo. sam čitao literaturu koja je vezana za Znači za to, Stakla Norbert. svaka vam čast. A ovo je sad jedna zbirka, zove se 1001 noć. Da. I mene zanima, kaže, kako se zove glavni lik i pripovedar zbirke 1001 noć? Da li znate vreme sad? To je... Ako niste sigurni, možemo i pomoći. Imamo i 12, 11, Pomoć. 10. Pomoć. Hoćemo da vam ja olakšam, da pretražimo, da olakšam. Ja ću ponuditi 2 Znam odgovora, koja sam, jedan je ajde tačan. se ne mogu sjetiti. Hoće da kažem ja slovo pa vi da... Ajde, Jel na kaži. š možda? Aha, evo ja ću ponoviti, što je sve cool. Znači, kako se zove glavni lik pripovedar zbirke 1001 noć? Da li je možda Šeherezada ili Hurem? Sad vi meni kažete vreme sad. Kako? Šeherezada. A Šeherezada! Tačan odgovor! Pa tačan Ne, odgovor, da ste tako je rekli- Šeherezada. Da ste mi rekli ženski lik, onda bi bilo drugačije. Pa da, ali ovdje malo da bude, on je glavni Ja lik. sam mislio na Sinbada. Okej, dobro, da. Ali zašto je ona pripovedač, uzima se kao da je ona glavni lik. Ali i vi ste u pravu, tako da dobro, Šeherezada, pametno ste iskoristili pomoć. 2 pitanja, 2 tačna odgovora, idemo na pitanje broj 3. Može? Može. Pazite ovo kaže. Pitanje broj 3 za vas glasi. Vetrovi monsuni su karakteristični za koji kontinent? Vreme. Za azijski kontinent. Ste sigurni? Sigurno. Ma 100%. 100%. Ma dajte ljudi aplauz, pa koji stopa je bio ovaj odgovor. Tako je, Azija. Ovi vetrovi su, kaže, posebni po tome. Jeste. Što na Nose pola mnogo godine kiše. menjaju smer. Nose mnogo kiše i Jeste, prave nose po mnogo Indiji kiše, te poplave, prave tako. kuršus, Da, što se jeste. kaže. Kaže, leti duvaju sa okeana na kopno, a zimi suprotno. S kopna na okean. Da. Tako da, ti Kad monsuni... idu sa okeana, dođu do Himalaja, ne mogu da idu dalje, onda tu se isture sve. Da, tu se razbiju, što kažu, Razbiju se. o Himalaje. Idemo dalje, može? Može. Pitanje broj 4. Svaka čast, jednu samo pomoć iskoristili, imate još 2 vrste pomoći i 3 pitanja do kraja. Restartujem štopericu i idemo pitanje broj 4 za vas kaže. Manastiri Ravanica, Kalenić i Resava pripadaju kom stilu arhitekture? Vreme. Sad to znam, to sam učio, Okej. proučavao. Ja mislim da je to moravski stil. Ja ću samo da kažem svaka vama čast, moravski stil i jedan veliki aplauz. Molim lepo. Onda kažu, nemojte čitati. Šta nemojte čitati? Gle, gospodin, iskida. Tako je, moravska škola, moravski stil. Da. Kaže, ovaj stil se zove po jednoj srpskoj reci u čijem su slivu podizani Morav. ovi objekti. Znamo svi ko je. Vardarski Tako je. i raški stil. Raški, tako je. A ovo je tamar sredina, Morava, moravski. Jeste. Bravo, Gosen Blagoje, svaka vam čast. Molim, Idemo hvala. dalje. Može, super. Idemo još ovakvih pitanja onda. Pa molim lepo. Imamo 2 pitanja do kraja.
i vi imate još dve vrste pomoći. Imate šanse da osvojite 15.000, želim vam sreću, da ne malerišem, nego da vidim. Pitanje broj 5 za vas glasi. Šta proučava naučna disciplina paremiologija? Vreme sad. Paremiologija. Imamo pomoć. Paremiologija. Možda preskočimo. Možemo da preskočimo, naravno da možemo. Preskačemo odmah ovo pitanje, ja ću vam reći poslovice. Poslovice. Eto, teško pitanje. Jeste. Da nisam skoro pročito, ne bi imao pojma. Ima mnogo onih logija. Ima i to, ima logija ko hoćete. Ova logija, vamo logija, logija. Gdje će čovjek sve da ih popamti. Ali pametno ste vi iskoristili pomoć, tako da paremiologija proučava poslovice. Molim lepo. Ok, restartujem štopericu. Imamo za vas poslednje pitanje. Imate još jednu vrstu pomoći. U pitanju su olimpijske igre. Sad ne znam koliko pratite olimpijske igre, da li pratite uopšte sport. Dok sam bio mlađi, pratio sam. Pa pazi. Ali sad malo pada pažnja, pa... Dobro, ovo su jedne olimpijske igre, davne su bili 1976. 76. I pitanje za vas glasi, kaže, kako se zove gimnastičarka koja je prva u istoriji gimnastike za vežbu na dvovisinskom razvoju na olimpijskim igrama u Montrealu 1976. godine dobila čistu 10 plus. Čak 10 plus. 10 plus. Nađa Komenači. Nađa? Da. Pa Nađa Komenači je tačan odgovor! Zaustavljam stopericu, bravo, Gosen Blago je! Nađa Komenači jeste za ovu vežbu, eto. Ona je imala tad samo, da li znate koliko godina? Pa ima 14 godina. 15 godina, kažu. A to je to, 14-15 godina, što kažete vi, 10 plus. Nađa, svaka je čast, velika. Koji je prvi olimpijac koji je dobio 10 plus. Koji je dobio 10 plus, tako je. Bravo za znanje, Gosen Blagoje, svaka vam čast. Boga mi, uboli su pitanja, imate vi znanje da ne bude. Nismo mi skromni, svaka čast. Nisam čitao džabe ovu istoriju. Niste džabe ni to čitali sve. Ne, nikad se džabe ne čita, ja vama da kažem. Svaka vam čast, ajmo publikume jedan veliki aplauz. Oh yeah! 13.000 dinara ide u ruke Gosen Blagoja, molim lepo. Znači, evo, tu je lepo 13, ja da vam predam. Vi molim vas da izbrojite, da vidite da li je sve tu. Pare su zabrojene. Pare su zabrojene. Tako, više otvorimo to. Pitanje za odgovore, pare zabrojene. Evo, sad ću otvoriti. Drži mi ovaj. Hoću. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molim lepo. Hoćete vi pare, a ja da zadržim kovertu ili ćete i kovertu? Ja hoću i kovertu. Piše ovdje štoperica. Piše lepo štoperica, molim lepo. Uspomene. Uspomena, tako je. Divan ste takmičar, svaka vam čast. Hvala vam puno što ste učestvovali u zdravlju, da potrošite novac, sve najbolje vam želim. Ja sam rekao ovo, sad sam došao pred 3 dana sa odmora. Sa odmora, tako da boja se vidi, boja prava. Bila je naš budžet prazan, sad ću ga malo popuniti. A meni je odmah štoperica, ja vidite, vi crni, a ja imam ovu ruku berača malima. Šta da radim? Ba takav šta da se radi. Hvala vam puno, Gosen Blagoje. Nek svi meni živi, zdravi, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Sve najbolje, poštovanje, prijatno. Eto, ljudi moji, tako je, aplauz veliki, najveći za Gosen Blagoja, koji je, može reći, pobedio, uzeo 13.000, a mi, šta mislite? Idemo dalje. Tako ti ja kažem, sad nije teško naći takmičara, ali ti poslije ideš da tražiš pomagače, razumeš? I sad neko neće, pa ljudi beži ljudi, ti ne može veruješ, beži ljudi od mene, misle, da, kamere, ovaj sad će da nas mara i da. Ništa, izvini ako sam ti udavio pričom, odo da tražim takmičare, mora da se radi. Aj, boj dobar, pa zablaćemo posle, žućo. Vidimo se. Opa! Ljudi moji, da vidimo ko će da se igra danas sa mnom. Tvrđava, Niš, dan je divan, ovde je hladovina. Imam drugara moga, malo smo odmorili, iskulirali, zablejali, a sad da vidim ko želi da se igra. Da vidimo. Opa, Nišvil, gde ste, damice, kako ide? Ste dobri? Jeste se spremate, a? Još malo? Ali imate 18 godina? Imamo. Neki imaju, neki nemaju. Dobro, hoće neko možda da nam pomaže za kviz? Ili da učestvuje? Ne, ništa. Ko je? Ček. Onda ako dame neće, ja vidim nekog mladog gospodina. Nećete se ljutite da ja pitam njega da učestvuje, a? A hoće neko od vas možda da nam pomogne? Bar jedna dama, za jedno pitanje. Može? Ne radimo trenutno. Radite. Onda lepo radite, držite se, pa se mi onda vidimo na festivalu. Eto, čao.
Mili, gde si? Vidi kako ja krenuo ka damama, a ti mi tu što kaže preseko put. Ja sam Uroš. Dimitrije. Evo Dimitrije, još jedan. Dobre, Dimitrije. Hoćeš možda da učestvuješ u kvizu? Pa ajde. Hoćeš? Pazi, ja sam dama bio dao prednost, ali kad si ti već naišao, što da ne? Hvala, eto, hvala damama. Ništa, pa naravno, dame prepuba radiš, te ništa, razumeš ovo ono, da, na dužnosti pa ne mogu, ali ti i ja idemo ka gore, idemo da nađemo pomagače i da ja tebi objasnim sad pravila kviza, ako ne znaš, a nadam se da znaš. Jesi gledao kviz možda? Jesam. Jesi. Dakle, ovako, ti znaš da sad si u prvoj rundi, ti si moj takmičar i mi tražimo nekoga da tebi pomogne. Trebaju nam odgovori na 3 lagana pitanja, ko će nam pomoći ljudi koji vole da spavaju. Dakle, ko voli da spava, on može da nam pomogne. Jel to okej? Dobro. Ajde, da vidimo ko voli da spava, da ti da odgovor na ovo jedno pitanje, pa na drugo, pa na treće. Žuć je krenuo s nama. Ništa, Žule, brate moj. Možda spavati. Ti si se naspavao. Voliš ti, Žule, da spavaš? Dobri gospodine, poštovanje. Izvinite na smetnji, ja sam Uroš. Nemanja, drago mi. Da li želiš, Nemanja, dobri moj, da nam pomogneš za jedno pitanje? Naravno. Hvala ti puno, samo me zanima, da li voliš da spavaš? Da, realno, koji Najbolje pitanje. bukvalno. Pazi, kaže, basket je verzija kog sporta? Košarke. Košarke, brate moj, svaka ti čast, hvala ti puno. Drž se, izvinim uznemiravanju, pa se viđemo. Sve najbolje, uživaj. Odlično, uspeli smo. Znaš, kako divan, dečki si nam pomogao. Evo, to je još jedna divna porodica. Kako ste divni ljudi, jeste dobro, poštovanje. Hoćete da nam pomognete za jedno pitanje, da odemo ja i Dimitrije u rundu broj 2. Mene samo zanima, da li vi volite da spavate? Vidite kako? Koji svi mi. A sad me zanima, kaže, Nešu Galiju i Bilju Krstić, sem muzike, povezuje i grad u kom su rođeni. Koji je to grad? Niš. Pa Niš, molim, lepo. Naši sugrađani. Tako je, sugrađani vaši. Hvala vam puno na pomoći, izvinite na smetnji, uživajte u danu, vidimo se. Odlično. Dobar dan, dobri ljudi, može kratko jedno pitance da vas ne uznemiravam. Samo me zanima da li volite da spavate? Da. Da. Da li znate prema narodnom verovanju, svrab kog dela ruke najavljuje novčani dobitak ili gubitak? Dlana. Dlan, tačan odgovor, hvala vam puno, izvinite na smetnji. Žućo, sve cool, Žule, nemoj da se cimaš. Hvala vam, ajmo. To je to, smo uspeli? Da. Dlan, brate, molim, lepo škaži, kad se srećem lupi dlanom, ti od dlan. Ura. Gde ste? Molim! Face! Kakvi ste carevi? Sviđate se malo. Možemo ja i moj takmičar da nas odvezete do stoperice? Može, sad ću ja da dođem kod vas, pa kad stanemo ćemo se slikamo. Idemo ja i Burazer ovdje. Ajde, upadaj, bate moj, upadaj. Idemo mi u rundu broj 2. Vozi, Miško! Ajmo! Kva. Dobrodošli u rundu broj 2, koja je realno očekivana jer posle runde broj 1 normalno dolazi runda broj 2. Dobri moj Dimitrije je tu sa nama, spreman je da odgovori tačno na svih 6 postavljenih pitanja. Ja sad uvijek kažem odgovori tačno na svih 6, ali nekad neko i ne odgovori. Pa valjda ćeš ti da me poslušaš, a? Potrudit ću se, aj, potrudi se, molim te, Dimitrije, nemoj sad bez veze, da ne bude da sam džabe kucu ovo pravio, razumeš to. Ajde, nije u redu. Jesi ti spreman, Dimitrije? Spreman. Ajmo, publikume, jedan veliki aplauz za našeg divnog i dragog Dimitrija, da mu poželimo sreću, pa da vidimo da li će da uspe da uzme neku kintu. Može? Može. Sekunde tu, štoperica tu, kamera tu, pa da krenemo. Pazi ovo. Prvo pitanje za Dimitrija glasi: koji cvet je vesnik proleća? Vreme sad. Pa obično se kaže da je visibaba vesnik proleća. Pa jel misliš, a? Pa mislim da je to. Obično je to istina, tačan odgovor! Visibaba! Bravo, majstore moj! Visibaba, svi znamo, jel tako? Kreće, kad kreće proleće, kreće visibaba. Molim lepo. Bravo, lagano pitanje za zagrevanje. Probili smo led? Da. Idemo dalje. Restartovao sam štopericu, 20 sekundi je tu. Idemo za tebe pitanje broj 2. Pazi ovo, kaže. Šta proučava lingvista? Lingvista. Lingvistika je nauka o jezicima, znači proučava jezike. Molim lepo, tačan odgovor, aplauz! S ovakvim se predznanjem dolazi na štopericu. Molim lepo, znači. Okej, sve tačno, sve jasno, čovjek objasnio, nema šta da dodam ni da oduzmem. Idemo na pitanje broj 3, može? Može. Pre tog pitanja da te pitam, studiraš, završavaš studije, radiš? Studiram trenutno hemiju. Okej. Osnovne akademske završavam. Okej. Treba da upišem master i
Okej, bravo majstore. Znači ti sve formule držiš u glavi. Kako ti ide stehiometrija i to, a? Ide. Ba, to sam ja uvek iz hemije kad dođe, brate, stehiometrija. Ao, matori, pa dođe profesorka pa kaže NaOH puta 7H2 i ti sad gledaš šta, brate, NaOH, šta me pričaš, ali dobro. Vidim da tebi to ide, tako da svaka ti čast. Hvala. Uvijek sam se divio tako ljudima od nauke, majke mile. Idemo na pitanje broj 3, može? Može. Pazi ovo. Početak pitanja je hemijski sastojak. Dobro. Što znači da već u suštini imaš, brate, Pa, šanse. morat ću da dam tačno. Moraš, inače, to je to. Znači, pitanje broj 3 za tebe glasio. Kaže, hemijski sastojak kafe i čaja, koji kada uzimamo u manjim količinama deluje stimulativno na organizam, zove se... Kofein. Pa čekaj, da prekinem odmah, jesi Pa siguran? da, pa kofein. Pa dajte aplauz, pa zna čovjek kofein. Pa čoveče, bravo, dobri moj Dimitrije. Piješ kafe ili čajeve? Ne pijem kafu, čaj pijem. Isto, brate, kafu ne pijem, čaj pijem. Koji ti je omiljen čaj? Ne znam, vrtanjski. Opa! Domaći. Ja volim ono, nana, kamilica, ili čaj malo šipurak, pa ima ono, snežni valcer, one gluposti, jabuka, cimet. Ali to kad se pravimo važni, razumiješ, po kafićima i to. Ali ovo je super, dobri moj, znači ti nisi koji ja zavisni od kofeina. Pa trudim se, ne znam. Prirodno smo Valjda. ludi. Da. Zamisliš da cirkamo kafu. Pa još to Gdje bi bi nam bilo. bio kraj? Da. Restartujemo, jesmo, nismo, jesmo. Svaka ti čast, Dimitrije. Hvala. 3 pitanja, 3 tačna odgovora. Pokidao si, brate, ovaj set pitanja. Imaš i dalje 3 vrste pomoći. Idemo na druga 3 pitanja. Okej? Da. Pazi ovo, kaže. Ovo je jedna italijanska pevačica, čije me ime zanima, a pesma kaže Dona Conte je hit koje italijanske pevačice? Ja ne Čuo znam si, a? odgovor za... Okej. Nisam siguran, ne bih... Okej. Ajde pomoć. Hoćemo pomoć. Da. Okej. Hoćeš da pretražimo, da ti olakšam, da preskočimo? Kako Ajde ćeš? olakšamo. Da ti olakšam. Da. Okej. Ja ću ti ponuditi, pazi. 3 odgovora, 1 je tačan. Dobro. Dakle, ovako, pesma se zove Dona Conte. Čuveni Dobro. hit italijanske pevačice. E sad, da li je to? Opa. Laura Pausini, Ana Oksa ili Nina Cili. Ili Nina Zili, kako se tamo. Cili, Nina Cili. Nina Cili? Ili Ana Oksa ili Laura Pausini. Dobro. Šta misliš? Aj, teče vreme. Teče vreme, Aha, 12. prvo Laura Pausini. Si siguran da je Laura Pausini? Će kažeš da to bude tvoj konačan odgovor. Pa ne znam onda koja je još ova treća, koja je treća? Ovo treće je Nina Cili. Nina Cili, ono, cinquanta. Ajmo, Nina Cili, Nina do Cili. vreme, koliko? Nina Cili. A nemoj to da mi radiš, Dimitrije, brate, Ana Oksa. Ana Oksa. Ja sam mislio da je ona Ana Grkinja. Oksa, ne, Ana A, Oksa, ništa. Italijanka, ona peva Ništa, čuveni veze. hit Dona Conte. Nema veze, Laura sve u Pausini druga, ja znam da Nina Cili peva ono cinquanta Milana ništa. grille. Ja znam, samo zato znam jer je ta pesma bila u igrici PES, Pro Evolution Soccer. Ne, Da, nisam pa igrao onda PES, ne inače, znam. tako da, jao, koliko mi je žao, Dimitrije, Nema veze, sve u redu. brate moj, brate. Ode, ja sam teo da zaustavim nešto, Pa dobro, ti reče... trebalo je da pretražim, ali dobro. Ništa, mnogo mi je žao, ova Nema dva veze, pitanja sve u verujem redu. da bi iskidao. Možda si uzeo samo pogrešnu pomoć za ovo Da, pitanje. trebalo je da pretražim, ali dobro. Da pretražimo ili da preskočimo, Da, jel? ništa. Ali dobro, Dimitrije, stvarno mi je žao. Dobro. Veliki si car Hvala. i vidim da mnogo znaš i da Hvala ti čestitam puno, nije prvo što problem, si, sve u što si redu. cool lik i što ćeš da Hvala. pokidaš sa znanjem u budućnosti. Dajte vamo 3000 dinara. Hteo sam da je više, ali šta da se radi. Nema veze, Evo sve u 3 redu. somića, molim te samo da prebrojiš, da vidimo Evo. da li je tu sve kako treba. Jeste. Sve je tu. Jeste. U zdravlju da ih potrošiš, srećno sa studijima, Hvala. da pokidaš i dalje, pa se mi Bože zdravlja vidimo. Drž Hvala vam. se, dobri moj Doviđenja. Dimitrije, čao majstore moj, čao. Eto, ljudi moji, ajmo aplauz! Aplauz, tako je, za divnog Dimitrija, velikog cara, mlađenog gospodina, koji je uzeo, nažalost, 3000 dinara, ali ništa, šta ćemo ljudi, idemo dalje. I stigli smo do kraja današnjeg druženja. Štoperica meri vreme za malu pauzu, pa se mi pakujemo, idemo u neki novi grad. Vi obnovite znanje, budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.